Devojke, odvukli ste nas u challenge. U redu, ja prva otvaram sef. Cool, dobila sam milkshake od Snickersa. Ali kako ga piti? Šališ se? Samo treba otvoriti poklopac. Ups, kako se ja nisam sjetila toga. Mogu li da probam? Naravno da ne. Ovo je moj koktel, ja ću ga popiti. Osim toga, previše je ukusan da bi ga dala nekome. Cicija, sad ću te naučiti pameti. Ako je koktel tako ukusan, neka bude na tvom licu. Eto ti. Šta si uradila? Sve si prosula. To znači da nemam šta da pijem. To nije fair. Sad ja otvaram sef. Riba? Zašto neko dobija koktel, a ja ribu? Ne, tako odvratna i smrdljiva. Fuj. Drži je dalje od nas. I jedi je brže dok se nismo ugušili. Ako povratim, vi ćete biti krivi. Jao, odvratno. Ne, nema šanse da pojedem to. Ali moraš. U redu. Oho. Jao, muka mi je od jednog pogleda na nju. Odvratno. Zašto ste me naterali da pojedem to? Sklonite to od mene. Što se ti smiješ? Bolje otvori svoj sef. Slažem se, vreme. Je li to sve? Samo jedna Skittles bombona? Mora da je jako ukusna. Ne, obična bombona. Čudno. Oho, šta ti se dešava? Devojke, pogledajte. Imam osip. I neobičan, već sladak. Super. Sad imam beskrajnu količinu Skittles bombona. Mogu li ja da probam? Naravno. Ukusno. Kate, hoćeš i ti? Ne, to je gadno. Super, to je stvarno najbolja bolest. Kate, probaj, šta ti je? Ma ne, neću. Fuj, odvratno. U drugoj rundi ja prvo otvaram sef. Oho, baš lepo iznenađenje. Još nikad nisam imala toliko igračaka. Oho, ovo nisu obični popiti. Od marmelade su. Devojke, da li ste ikada vidjeli tako nešto? Ne. Jesu li ukusni? Naravno, prelepi su. Želim da pojedem svaki popit najbrže što mogu. O, da. Jao, i mi bih htjeli da probamo. Pretpostavljam da Kate neće biti protiv da zagrizemo malo od njenog popita. Mislim da neće. Hej, protiv sam? Nemojte ni da pipate moju hranu. U redu. Šta mene čeka u sefu? Bolje da to nisam znala. Najviše na svetu se plašim crva. Zašto mi takva kazna? Tebi? Zašto je meni takva kazna? Skinite to sa mene, molim vas. Tako je, pala mi je na pamet odlična ideja. Mali usisivač će spasiti Kate. Hvala Bogu. O ne, jednog crva niste sklonili. Kojeg, gde? Tačno iznad usne. Ups, stvarno sam propustila jedno. Kate, pusti usisivač, prestani da ga ljubiš. Gotovo, moj posao je završen, svaka mi čast. Jao, Kate, da si vidjela svoje usne, izgledaš kao žaba. Nije se lepo smejati tuđim problemima. Zbog toga ćeš morati da pojedeš crve. Šta ste uradili? Kakav užas? Prokletstvo! Sklonite ih od mene! Fuj! Hajde, gledaj šta ti imaš u sefu. Pogledat ću. Oho, tu je neki napitak. Nadam se da će me učiniti najlepšom devojkom na svetu. Kakav čudan osjećaj. A? Šta mi se dešava? Molim vas, pomozite mi. Kakva sam mala. Podignite me. Kako je slatka. Želim da je pomazim.
Oho! Sad sam najmanja devojčica na svetu. Ima i svoje prednosti u tome. Naprimjer, sad je popit Kate za mene obična trambolina. Bož je slatka. Sad ću da je pomazim. Hej, boli me. Vidiš šta si uradila sa mojim prstom? Platit ćeš za ovo. Kate, da li i ti želiš da vidiš borbu između male devojčice i crva? Mislim da će biti veoma uzbudljivo. Hajde. Julie, navijamo za tebe. Nadam se da će izdržati. Da, tako je. Da, udri ga. Da, bravo. To, najjača Julie opet pobedila. Julie, čestitam, to je bilo moćno. Devojke, bez vaše podrške ne bih uspjela. Šta me čeka ovog puta? O ne. Sirovo meso definitivno neću jesti. Devojke, izvinite, ali to je već previše. Evo ti tanjir. Prijatno. Baš ste zli. To nije meso, već neka guma. Ne mogu ni da zagrizem. Dosta mi je. Mislim da nož i viljuška bi trebali pomoći. Jedi. Ups, malo sam preterala. Sad mogu čak i tanjir pojesti. U redu. Uj, ljudi nisu džaba smislili pržiti meso. Sirovo je nemoguće pojesti. Muka mi je od jednog pačeta. Više neće ući u mene. Julie, otvori svoj sef. Da vidimo. Oho. Unutra je čarobni štapić. Cool. Pitam se šta mogu dočarati sa njim i kako to uopšte radi. Samo je zavrti. Udaraju me. Mislim da sam naučila. Za malo me nisi spalila. Vidiš šta si uradila? Kako da nije sramota kvariti tuđe stvari? Štapić je za sve kriv, nisam ja. Ups. Čak i mene može da povredi. Hajde da je stavimo na sto dok svi nismo izgoreli ovdje. Kate, otvori sad ti sef. Da, tako je. Jedva čekam da vidim šta je unutra. A unutra je sladoled. Daj nama da probamo. Sklonite ruke. Dobila sam samo jednu kantu. Tu nema mnogo. Dakle, sve je moje. Takva kašika je očigledno mala. Treba mi nešto veće. Sad idemo. Nema ništa bolje od sladoleda po letnjem danu. Daj da ga bar liznemo. Ne, sklonite svoje jezike. Cicio? Kate, šta ti se desilo? Smrzla si se. Znam kako da je zagrejemo. Štapić će pomoći. Devojke, hvala vam puno. Bez vas bih ostala ledena za uvek. A ovako samo gorim. Stanite, šta? Pa ja gorim. Ovo je odlična prilika da spremim svoje meso. Pečeno meso ću rado pojesti. Taman sam ogladnila. Kate, tvoja vatrena glava me je spasila. Ukusno. Spremila sam stvarno ukusno meso. Hvala, Kate. Vreme je da saznam šta me očekuje ovog puta. Oho, Nutellu svi vole i ja nisam izuzetak. Hej, vidiš šta si uradila? Nije problem, sad ću popraviti. Hej, boli me. Prestani da bacaš po klopce. Neću više. Sad ću samo da jedem ovu prelepu Nutellu. Julia, ti možeš samo da sanjaš o njoj. Stigla sam da probam. Kakvi ste vi cicije? Ali zapravo sam i ja dobila kap. Baš ukusno. Jo, devojke, imam problem. Ruka mi se zaglavila u tegli. Pomozite mi da izvučem. Šta sve nećeš uraditi za drugaricu? Neka je veoma pohlepna. Hajde, skidaj se. Ostalo je još malo.
Konačno! Op, čak i malo Nutelle je ostalo u tegli, taman za nas. Hvala puno na pomoći. Mislila sam da ću morati da živim sa teglom na ruci. Ostalo mi je. Kit, šta sediš? Otvaraj sef. Ne sviđa mi se miris. O ne! Unutra me čeka pača gadnog i smrdljivog sira. Devojke, to je iznad moje snage. Mislim da ćemo ti, Julia, pomoći. Naravno, pomoći ćemo ti da staviš sir u usta. Jao, ne. Nije mi dobro. Devojke, to je bilo odvratno. Za malo nisam povratila. Julie, a šta je u tvom sefu? Da, i mene baš zanima. Ogo, to je izlaz. Napokon smo slobodni. Dakle, junaci imaju odgovoran zadatak da nahrane bebu. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju, bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju unuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jao, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću i ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću umotati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko, sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Beba je se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jao, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač. Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvijelo mi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam
Isečem. To je to. Klasični sushi Philadelphia sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijatno. Baka ne može da napravi ovi vaši sushi. Ne oblikuju se. Znam. Strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo, mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moje. Hej, bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad ću dodati šlag. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas. Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljam zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. I još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. I još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otruje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jao, bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila. Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikticu. Na rendaču dodati jaje i umesiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to?
A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Oh my! Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boje zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Belisimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila.